Dobrodošli u školu večnog života, večne mladosti, večne radosti i u polje trajnog, direktnog kontakta sa svojom dušom i jedinim Bogom. Kada imamo to, taj trajni kontakt, mi osjećamo ispunjenje, ushićenje, nezavisni smo, samostalni smo, imamo svu slobodu koju nam treba. Dakle, kako bi neko još rekao šta znači to nezavisnost ili samostalnost, pa to on je jedan vid slobode, ličnog suvereniteta, kada vi bukvalno ste nezavisni od bilo koga, autonomni ste, bukvalno sve zavisi od vas, vaše volje, vašeg upravljanja, vašeg htenja i možete postići sve što želite. A to jeste cilj u našem upravljanju, da radimo zajedno sa Bogom i da činimo najveće dobro za sve postojeće. Jer mi ovde nemamo ni jedan jedini cilj koji bi nekome naudio, a da bi nama bilo recimo predivno, a drugima najznači svima da bude dobro, pa i nam. Radimo iz knjige Psihološki brojčani nizovi knjiga druga, doktora Grigorija Petrovića Vrbovoja, početak upravljanja, već svi znamo kako se radi, zahvala Bogu za sve što imate sada, uvek radite za makro spasenje svih i recite ujedinjenje svoju dušu sa dušom Boga, svoj duh sa duhom Boga, svoj svijest sa svijestju Boga, svoje telo sa telom Boga, svoje misle sa mislima Boga i upravljajte. Uđite u centralnu tačku vaše koordinatne sisteme, izgovarajući brojčan niz 713819221, to je sva vaša snaga sa vama. Dakle, brojčani niz za samostalnost ili nezavisnost je 598-641-718-948. Šta kaže Grabovoj, šta je to samostalnost, odnosno nezavisnost? On kaže to je uopšteno svojstvo ličnosti koje je projavljeno u inicijativnosti, kritičnosti, adekvatnoj samooceni i osjećaju lične odgovornosti za svoju delatnost i ponašanje. To vam je na stranici 122 ruskog izdanja knjige. Srpsko izdanje će biti za neki mesec, nadam se, gotov prevod. Ja onda ćemo ići i u štampu. I hajdete sada da svi radimo zajedno. Gledamo ovaj brojčani niz. Dakle, da svi budu samostalni, nezavisni, slobodni, po normi Boga, naravno, uvek tako radimo, pa i mi. I gledamo ovaj brojčani niz. 5, 9, 8, 6, 4, 1, 7, 1, 8, 9, 4, 8. Gledat ćemo nekoliko minuta, upravljat ćemo. Dakle, gledamo cifru po cifru sa leve strane ulevo, sa leve strane udesno, oprostite, ili sa desne strane ulevo. I možete gledati ceo brojčani niz odjednom ukoliko imate tu sposobnost. Da sve cifre odjednom vidite u svom vidnom polju i da ih razaznajete, naravno. Onaj ko ne može da upamti ceo brojčani niz, dovoljno je da upamti prve tri cifre, 5, 9, 8, ali da zna uvod cilj, namenu. Znači, radim za svoju nezavisnost, upravljam imam za svoju samostalnost. Naravno je celog sveta, uvijek radimo za makro spasenje svi. I hajdete sada, znači kada radite, osjetite radost ili je to već ispunjeno. Znači, da se to već desilo. Kod Tvorca se sve već desilo. Mi jedino posmatramo šta je to prošlost, budućnost, sadašnjost, a kod Tvorca je već sve odrađeno. Naročito ove osnovne stvari, samostalnost, nezavisnost, sreća, radost, ispunjenje, to je kod Tvorca već odrađeno. Za njega je to već prošlost. I mi ćemo sad samo raditi i reći da je to već i za nas prošlost, da smo to već ostvarili i vidjet ćete kada tako prihvatate situaciju, ostvarenje ide mnogo brže, zato što ste vi sebe uverili da je to moguće i da vam je to Bog već dao. A Bog jeste dao, samo što naša svest nije strukturirana da to odmah primi, nego čeka mesec, dva, tri, godinu, dve, tri,
kao treba da se stvore uslovi za samostalnost i nezavisnost. Pa nekad treba, nekad ne. Prepustimo se Božjem planu. Bog zna kako će se to desiti kod svakog od nas. I hajdete sada da upravljamo. Gledamo brojčani niz i radno. I stanje radosti. E sad, kako još možemo da radimo sa ovim brojčanim nizom? Grabovoj je rekao u ovoj knjizi u uvodnom delu u početku da možete posle svake tri cifre da pravite ovde razmak. Znači, molim vas, nemojte ovo da mešate, da to možete da radite sa drugim brojčanim nizovima. Ne! To možete da radite samo sa psihološkim brojčanim nizovima koje su date u ove dve knjige, knjizi 1 i u knjizi 2. Znači, to ne možete da radite sa biznis brojevima, sa drugim brojčanim nizovima, nego onako kako su dati, tako i koristite. Ovdje vam sada dajem tu mogućnost koju je dao Grabovoj, dakle imate samo uvid, mogućnost je vaša, da li ćete vi to prihvatiti ili ne, raditi kako vama prija, ali hajdite evo da probamo sada da vidite kako to izgleda. 598 razmak 641 razmak 718 razmak 948, tu gde je razmak. Tu postavite sebe i već sebe vidite da ste srećni, nezavisni, samostalni. Imate svoj dom, imate odlične uslove za život, imate odličan posao, pa zašto ne i da nemate samostalni biznis? Znači, onako kako vi želite. Neko ne želi možda da bude samostalan, neko želi da radi kod drugoga, mu je prevelika odgovornost da vodi sopstveni posao, ali eto, vi to uradite onako kako vi osjećate.
Ako osjećate da treba da budete samostalni, da imate svoj posao i da ste sam sebi direktor i sam da sebi da određujete sve, onda tako uradite. Dakle, vidite, ovdje gdje je 5, 9, 8, kako i razmak ide. Znači, tu se pravi pauza u govoru. Ne govori se razmak, ja sam govorim razmak zato što imamo i nove ljude koji stvarno dolaze na ovaj YouTube kanal, pa da znate šta je šta. Jer mnogi neće da gledaju 750 klipova pre ovoga što je dato, pa eto da kažemo najosnovnije. Onda bi se ovako ovaj brojčani niz izgovara 598, 641, 718, 948. Znači pravi se pauza u govoru. I hajdemo mi sad da uradimo na ovaj način tehnologiju. 598, pa onda tu vidite sebe da ste srećni, da ste samostalni na način šta je za vas samostalnost i nezavisnost. Ja sam vam pročitala iz knjige Grabovojeve šta to znači. Po njemu šta je samostalnost. Dakle, tu gde je pauza, gde je razmak, vidjet ćete sebe, da ste zadovoljni sobom, da ste nezavisni, samostalni, radosni, da živite u obilju, a osmica iz šestice će biti ogromne. Znači, ogromne. Vi ako ste to visoki 1,70 m ili 2 metra, ovi brojevi neka budu stotine i stotine metra visoki. I onda sa tih brojeva pada belo-srebrna svetlost na vas. Znači, ispunjava vas tim što vi želite da postanete. Pa onda idemo opet 6, 4, 1, pa imate razmak između 1 i 7 i opet sebe zamislite na isti način. Pa onda imate 7, 1, 8, pa opet sebe između 8 i 9 i zamislite u istoj poziciji, da su ta susedne dve cifre da su ogromne i da svetlost belo-srebrna pada na vas. I radite iz stanja radosti i da je to već izvršeno. I hajdete sada da uradimo to i onda da vidimo koja je razlika kad ste radili na prvi način, kad ste radili na drugi način. I napišete ispod klipa koji vam se način više dopada. Svi smo mi različiti, nekome će se dopasti prvi način, nekome drugi. Meni se više dopada ovaj drugi način zato što mogu da vizualizujem ono što želim. I to mogu jasno da vidim. Neko će više da želi da radi bez pauza u brojčanom nizu i da oseti tu veće ushićenje i veću radost. I hajdite sad da radite.
I sada napišite dole, ispod klipa, šta vam se više dopalo. Prvi način ili drugi način. Šta ste osjetili u radu? Možete to da objasnite svojim rečima, tako ćemo pomoći drugima, oni koji tek dolaze da pročitaju kako su upravljanja prošli. I ja vam se zahvaljujem na tome što ćete napisati ispod vaše iskustvo koje ste imali povodom ovog upravljanja. Za ovaj novi paket produžen je rok za uplatu još danas, zato što prethodna dva dana, kako kažu, mislim, banke radile, pa nisu mogli da uplate. Dakle, evo imate još danas, možete se prijaviti, dakle, pa uplatiti za neki dan, zato što krajem nedelje kreće uživo podrška. I do tada imate vremena da se prijavite za ovu obuku online koja se tiče zdravlja, finansija, vaših ciljeva. To je 270 evra i dobijate još 9 dana obuke na priborima prka 1 u po 2 sata. To je konkretno praksa i to je vredno 7200 evra i dobijate knjige na dar. Dobijate, evo pogledajte, 41 knjigu doktora Grabovoje i jednu moju knjigu. Grabovoje kaže, moje knjige isceljuju prečnik od 5 metara i povoljno deluju na događaju prečnik od 71 metara. Znači, njegove knjige držite u svom domu, u poslu, u autu, u vikendici, nosite sa sobom, zato što zaista čine čudo. I za ovu obuku se možete prijaviti na +3 816072529299. Druga obuka je osnažite svoj duh. Dakle, ovaj paket baš ima puno, puno bonusa i poklona. I ovdje ćete temeljno naučiti da upravljate. 8 seminara ćete proći, trajno ćete imati pristup u školi sreće, to ne plaćate dopunski. Umjet ćete uvijek da zaštitite sebe, svoje najbliže od svih mogućih nevolja, da ostvarite svoje ciljeve, da osnažite svoj duh, jer duh je pokret i dinamika. Znači, duša daje ciljeve i program duhu, a duh je pokret i ide kao stvorenje. Znači, duh pokreće sve. A morate naučiti kako se to radi, da biste ubrzali dešavanja. I sad ćete imati poseban dopunski poklon. Neko će tu da ostane 21 dan, inače će trajati jedna celina 21 dan, a drugo 3 meseca. Pa ko ima vremena može 3 meseca da bude na toj obuci podmlađivanja u školi sreće. Svi ćemo raditi zajedno i vidjet ćete, to je ogromna radost. I tu radost vam niko i nikada ne može oduzeti, ona postaje trajan deo vaše ličnosti. Imate u Sloveniji nove knjige, su dostupne, možete ih kupiti odmah. Pišite na uspeh100%@gmail.com, ja ću vam poslati seminare. 10-15 seminara, pa vi izaberite dva koje vi želite, a knjige odmah preuzmete u Sloveniji. Završetak upravljanja, zahvalite se Bogu, doktoru Grabovoju, svim upravljačima, fiksirajte rezultat i recite tako jeste. Učinite subscribe na ovom YouTube kanalu, kliknite na zvonce, steknite vještinu upravljanja. Rođeni ste, budete večno srećni i uspešni. I naravno, podelite ove brojčane nizove i drugima i ove klipove da svi postignu lepe rezultate i da se radujemo uspesima svih nas zajedno. Dakle, ispod klipa imate dugmence prati, kliknite tu, kliknite na zvonce i dobijat ćete klipove kada budu izlazili. Sada izlaze skoro svaki dan, ali svešćemo to ubrzo, da će biti 3 puta nedeljno. Vidjet ćemo kako bude bilo potrebno, tako ćemo raditi. Ili 2 puta nedeljno, sad je jako potrebno zbog cele situacije koja se dešava na planeti Zemlji. Treba da se Zemlja oslobodi polariteta i da se krene putem dobrote, ljubavi i radosti. I zato radimo svaki dan da obuhvatimo masu, masu tema, da svako može sebe da pronađe i da se pomogu. Želim vam i danas vaše telo bude zdravo, vaša duša čista, vaša sveta božanska.
da ostvarite svoju nezavisnost, da je samostalnost, sloboda, da budete osmehnuti sebi, Bogu i večnom životu. Volim se sve vama.